Dobroveče, poštovani gledalci. Večeras ćemo da razgovaramo malo o psihoterapiji, ali i o jednom posebnom vidu psihoterapije, to je pravoslavna psihoterapija. I naravno o tome gde se mi sada, posle nekih teških godina, nalazimo kao društvo i zašto je došlo do opadanja pre svega moralnih vrednosti, a onda i svih ostalih. Moj gost večeras, gospodin Aleksandar Nikolić, psihoterapeut. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, ono što je meni interesantno, rekla sam evo u najavi, jeste taj vid psihoterapije, pravoslavna psihoterapija. Sad to može malo i da se shvati ovako kao paradoks, jer pravoslavlje je samo po sebi negde jedan vid duhovne obnove, pa sad možda i suvišno reći pravoslavna psihoterapija. Ali u svakom slučaju da objasnimo šta ona znači u ovom kontekstu kojim se vi bavite i kome je namenjena. Pa ono što ste vi rekli u samoj ovom početnom pitanju jeste da pravoslavlje jeste samo po sebi psihoterapija i sada je pitanje a gde je tu psihoterapija, pa jel može i ona da bude pravoslavna? Pa može. To se prvo desilo u Rusiji, gde u Rusiji je pre svega osnovan fakultet koji se namenski bavi pravoslavnom psihologijom i pravoslavnom psihoterapijom, koja je do duše još kao nauka možda i najmlađa od svih, ali svakako da se nadovezuje na veliko i dugo iskustvo crkve, koje nije malo, pogotovo kad pričamo o tom obnavljanju sebe iznutra. I u stvari zadatak psihoterapije jeste obnovljenje čoveka spoznajom gde čovek sam sebi može da bude možda neprijatelj u tom svom napretku. Dakle, zadatak psihoterapije jeste da pomogne čoveku da se oslobodi svih onih ličnih prepreka. A onda kasnije možemo da se borimo i sa nekim spoljašnjim faktorima ili da kažemo možda nekim težim terminom spoljašnjim neprijateljima. Na prvi način da treba da vidimo gde sami sebe zaustavljamo. I naravno, pravoslavna psihoterapija koristi sve ono što koristi psihoterapija, znači domen uverenja, detinjstvo, misli, ograničavajuće uverenja, pretpostavke, iracionalno donošenje odluka, ali kao krajnji cilj uvek imamo činjenicu da čovek ne može sve sam da potpuno obnovi sebe, nego prosto mora da dobije tu božansku iskru, odnosno da se sretne sa živim Bogom i da u stvari kompletno isceljenje je moguće kada čovek, kada jednostavno čoveka posmatramo kao celovito biće. To znači i u duhu, i u telu, i u zajednici sa živim Bogom. Apsolutno. A kako to u praksi izgleda, na primjer, kada se neko vama javi, pretpostavljam da se javljaju ljudi sa različitim vidovima problema. E sad, vi, pretpostavljam, pomažete kroz ovaj vid, dakle, psihoterapije. Pretpostavljam da su to smernice u ovom smislu, duhovno. Pa da, uvek radim onaj prvi intervju. Prvo da se sam psihoterapeut upozna sa klijentom i da vidi šta njega to tačno muči, gde je zapelo. Znači, radimo jedan opšti informativni razgovor, da vidimo koji su to problemi, da li uopšte psihoterapeut može da reši tu vrstu problema ili da možda prosledi kod neko ko je možda stručni ili da kažemo bliži toj problematici. I uvek, znači, polazimo od detinjstva, od toga koji je problem, koliko dugo traje, ko sve učestvuje u njemu, šta je sve ono što možemo mi da uradimo kao osoba, a šta je ono gdje nam treba pomoć, a onda se radi neke konkretne tehnike, kao što inače kažemo u emisijama. Psihoterapija nije samo razgovor kako ljudi jednostavno to obično misle, već to su i konkretne, da kažemo, operacije koje se radi, kao kada odete kod hirurga pa imate, recimo, kada je kost u pitanju, nešto konkretno što treba očistiti. To su potisnute emocije, recimo kao što su razočarenja, ljutnja, negativne emocije. Zato što emocije imaju vrlo snažan uticaj na celokupno naše okruženje i na nas same. Pa da kažemo, ako idemo i korak dalje, da one doslovno kreiraju neke događaje u našem životu i emocije u Rusiji se čak uspešno mere. Dakle, vi snagu emocija možete prevesti zahvaljujući poslovnoj tehnologiji u voltima. I da vidite u stvari koliko je to što nosimo i sa čim živimo svakog dana i tekako moćno. I moćno je podjednako oba smera, iako sa njim, ne daj Bože, idemo onom pogrešnom, ali u isto vrijeme, iako to jednostavno se zauzmemo da posredimo, koliko isto može biti konstruktivno za naš život i za ljude u našoj okolini. I ovo je domen, da kažem, klasične psihoterapije. A gde je sad tu pravoslavna psihoterapija? Pa u saradnji sa duhovnikom u samoj crkvi, dakle učešće u liturgijskom životu, učešće u svetim tajnama koje su ustanovljene kroz liturgiju.
prosto pravoslavni psihoterapeut ima svest o tome da ne može sve sam da postigne ni on kao terapeut, ni klijent kao osoba koja rešava problem, već da svo troje, četvoro radimo zajedno i onda se kompletno izgrađujemo. I to je u stvari, recimo, razlika u odnosu na klasičnu psihoterapiju koja jednostavno možda neke nedostatke pripisuje samoj osobi. Dok pravoslavna psihoterapija nekad nedostatak određene snage posmatra u stepenom udaljenosti od Boga, odnosno po učenju naše pravoslavne vere, izvoru života, a to je sam Gospod. Evo, pomenuli ste liturgiju, to je svakako važno reći. Čak i istoričar Žarko Vidović o tome priča, o toj liturgijskoj svesti pravoslavlja. Ima sjajnu knjigu o tome. Pa evo, ja preporučujem da svakako pronađete i pročitate. Poznato je kolika je moć isciljenja ljudi koji prisustvuju liturgiji. Da, pa jeste. To je ustanovljeno od prvih dana, još iz vremena Gospoda Isusa Hrista i apostola i sve do danas. Pa i potvrđeno brojnim isceljenjima i čudima koje se dešavaju svakodnevno u našim manastirima, u našim svetinjama. I mislim da generalno svako od nas individualno u svom životu može da posvedoči o svom ličnom čudu kada nešto što možda je bilo nezamislivo ili nemoguće uspeo da, gde mu se Bog doslovno javi u vidu rešenja. Jer to je u stvari vaskar svakog od nas kada iz jednog možda promašenog puta dođemo do pravog puta, do rešenja, kada u nemogućim uslovima mi nekako opstanemo, preživimo. Jel tako? Onda je to svakako čudo svakog od nas. A i što kaže jedan moj monah prijatelj, kaže, za mene najveće čudo to kada sam poverovao u Boga. I zaista, u stvari, u svakom... I tu nema nerešivih problema. Dakle, kada je reč o pravoslavlju, tu apsolutno ne postoje probleme moguće, koji su nerešivi. Mada patrijarh Pavle kaže, Bog će pomoći ako ima kome. Uh-huh. I u suštini ja to kažem nekad i klijentima kada dođemo da pričamo o tome da li sad naša ta situacija ima izlaze ili ne. Ako ćemo da gledamo u onom najdaljem i najširem kontekstu, Bog može da reši svaki problem u svakom trenutku. Pitanje je sad ima li kome, to onaj deo sad naš, da se mi potrudimo da ima kome. I u stvari da mi budemo ti kojima Gospod želi da pomogne i onda svojim trudom to dođe na svoje. Jer što kaže Sveti Jovan Zlatovosti, tamo gde izostaje trud, tamo izostaje blagoda Duha Svetoga. Tamo da, ili nema trud... Boga, sve je moguće. To je isto jedna istina. Da, i kažem, bitno je da se mi potrudimo u onom našem delu, da uradimo sve što je do nas. Jer mi često mnogo puta neke probleme, recimo po svojoj ljudskoj prirodi, nemoći jednostavno samo prebacimo na neki proizvod okolnosti, na nešto što je iznad nas. Često lako odustajemo od onoga što mi možemo. To je u stvari jedan call to action kada dođu problemi, kada udarimo u zid, da u stvari još jednom razmotrimo svoje kapacitete. Pa mi smo se udaljili kao narod, čini mi se, nažalost, od pravoslavlja na neki način, jer naši sveti oci su govorili da su sve nevolje Srba nastale kada su nedeljom umesto, ne znam, išli na liturgiju, a danas piju kafu, čitaju novine Srbija, kad je prosto to pravilo zamenjeno nekim drugim aktivnostima, da. Onda su problemi prosto nas i jeste to pa, tako. Pa vidite, zapravo. To je posebno karakteristično za naš narod, jer naš narod ima tu neku istoriju koja, vi kad pogledate sam nastanak srpske države, nju su osnovali svetitelji, kako sam Vladika Nikolaj kaže, od Stefana Nemanje, Svetog Simeona Mirotočivog, koga do dana današnjeg proslavljamo, do u svim nekim ključnim trenucima mi smo vaskrsavali verom, kao nacija, kao država, kao pojedinci, kao porodica. I mislim da kao narod imamo jedno bogato to istorijsko nasleđe koje je dokazano živim primjerima o tome da to što smo mi bili kroz vekove generalno dobro i da smo zahvaljujući tome i opstali. Pa kako i iguman jednog manastira kaže, kad pogledate srpsku istoriju, jedino što je ostalo od naše srednjovekovne države, ostali su manastiri i crkve, dok sve drugo nekako je podleglo zubu vremena. I mislim da, sad, kad smo se suočavamo s ovim modernim izazovima, pa nam je psihoterapija tu i malo potrebnija, ne trebamo mi da sad, možda baveći se nekim novim naukama i novim rešavanjima problema, se odreknemo onoga što je dobro i onoga što je moćno. Recimo, tu je razlika između nas i nekih zapadnih naroda ili naroda u Americi. Sad sam to htjela da kažem. Po navodnicima vrednosti zapadne civilizacije su i dobro do toga da se na neki način isto udalji od te teme. I prosto taj ateizam kod mnogih ljudi ovdje je postao negde
pomodarstvo više nego pa bilo kakvo uverenje. Pa više je usvojen nego što da. Je u samoj našoj kolektivnoj svesti i što je karakteristika našeg naroda. Da, u našem biću je zapamćeno da smo mi pravoslavni. Ovaj, pa tako je, jer kažem, mi smo sa tom verom upravo i opstali i opstajali i vaskrsavali. To je jako dug proces koji je genetski potvrđen i kao jedan zapis postoji u nama. Mi istinski znamo kad smo, da kažemo, najjači, kad smo ono što je na neki način prirodno za nas. A prirodno je da budemo u skladu sa sobom, sa tvorevinom, sa tvorcem. I sklad je ono za čemu i, ka čemu i vapi sva zapadna civilizacija, a udaljili smo se zbog mnogo buke. Ali na površen verovatno način, jer mi prihvatamo sve ono što dakle ne valja. Urušavanje porodice jeste negde ovaj projekat zapadne civilizacije. Nažalost, to je jedno razaranje postalo trend. Sistematsko. I sada je u suštini najmodernije da sve što je nekako do sad valjalo, da odjednom da vidimo kako možemo da ga razgradimo, kako da to više ne bude. Od nečega što je bilo, od porodice do nekih zdravih odnosa, do zdravih ciljeva. I ovaj, u psihoterapiji mi se često vraćamo na ciljeve. Odnosno, suštinski naši problemi u našem životu počinju kad se udaljimo od sebe, odnosno vraćamo se na ono od svojih darova. A nema čoveka bez dara. Dakle, svaki čovjek kad se rodi u svom životu dobije talente i darove i u stvari ti darovi su čovjekov putokaz kojim putem bi trebalo da ide i koji put, ako će mi blagosloven za njega. Jer u suštini, evo da pogledamo recimo u poslu, pošto radim i sa poslovnim ljudima i mentor sam nekim ljudima koji se bave jednostavno stvarima koji imaju dosta stresa, posla, fokusa i tako dalje. Dakle, vi ste najproduktivniji kad radite ono što ste, u čemu ste prirodno dobri. Znači, vaši talenti za crtanje, ali pisanje. Ali nemaju svi tu sreću. Kad vam dođe neko, na primjer, ko ima problem, radi nešto što ne voli, da, pa, kako onda njima pomoći? Pa dobro, mi imamo tu i tu imamo rješenje u stvari da kroz strpljenje, naš narod kaže strpljen spašene. Sad, to je u stvari neka vrsta podviga i samoodricanje mora da postoji. To je psihološki tačno jer mi kad se odričemo nečega, kad nešto trpimo, mi jačamo svoju volju. To je jedan fenomen. Ali i gubimo ljudskom zdravlje. Pa, gubimo zdravlje, da, ali možemo i da... Pa isti, gledajte sad jedan fenomen. Mi smo, recimo, sad i naši preci koji su oslobodili staru Srbiju, koji su prošli ovaj Solunski front, su bili izgladnili i odbačeni i otpisani, kako god hoćete i sad nekog da ste doveli neke stručnjake da pogledaju kako ste ljudi mogli opet da stanu na noge. I to su da... viši nebeski ciljevi. Upravo to. Znači, kada imamo visoki cilj i pravi cilj, ti pravi ciljevi znaju da mobilišu u nama ono najjače i da izvade iz nas. I onda čovjek tu vidi za šta je sposoban. A onda nameti odgovor da nekad neke nevolje služe da bismo vidjeli ko smo u stvari. Evo, oni kažu, sveti oci kažu ono kad Bog hoće ti da dar, on ga zamota u nevolju ili probleme pa ti ga baci i ti rešavanje tih problema u stvari. Kao što je bolest Božja poseta u stvari, da, ako se to shvati tako, na pravilni način. Kažu po učenju svetih otaca, da. Da. Ono što sam još htjela da kažem u vezi sa prihvatanjem tih zapadnjačkih vrednosti jeste i to da su žene danas, eto i to da prokomentarišemo ostale muškarci praktično i to je isto dovelo do negde dva do uzročno-posljedične veze sa urušavanjem dakle porodice kao osnovne ćelije jednog društva. Pa to je u stvari to neusklađivanje sa sobom. Jer mi kada bismo dovoljno poznavali sebe, mi ne bismo imali potrebe da budemo nešto što nismo. Ili da sad te usvajamo neke modele. Sam po sebi cilj, da se više ne zna šta je čija uloga. Iako gledate psihološki razlog, emotivnu prirodu da čovjek nešto radi, onda vi možete da vidite da svaki vid tog jednog agresivnog izražavanja i potenciranja na nečemu je neka vrsta prikrivenog neprihvatanja unutrašnjeg sukoba i onda se traži način da se dođe do izražaja. A u stvari, mislim da postoje bolji način i kroz ljubav, kroz usklađivanje, ali i kroz trpljenje. Prvo trpljenje nam je bitno da bismo mogli da živimo sa drugima. Jer ako bi svako od nas teo potpunosti da živi svoju volju, sa svim onim što nas nosi, od nagona, strasti, do želja, do sujete, onda bi to... Mi ne bismo mogli da opstanemo kao zajednica, nego upravo to međusobno trpljenje i na poslu i u porodici i od najmanjeg do najvećeg nivoa dovodi do opstanka zajednice. Znači kroz trpljenje do izlačenja. Upravo to, dok svaki vid tih kulturoloških i socijalnih pokreta koji insistiraju na toj agresivnoj jednoj kampanji vodi u individualizam.
odnosno samo ja i moje da, potrebe. Da, tu nema ni reči o tradiciji, tu se gubi prosto i svaki vid, dakle i tog nekog tradicionalnog. Da, i moramo da znamo što je u stvari tradicija. Mi kad pričamo tradicija sad u tom nekom modernom kontekstu, mi uvek tradiciju kao nešto negativno. Čekaj, šta je to što je opstao tradicionalno? Ko kaže da je negativno? Ko priča da je negativno? Pa upravo se tako potencira da sad ti kao čovjek kad bi izašao sa nekim tradicionalnim vrednostima, prvo koliko nas razume šta podrazumemo pod pojmom tradicija. Šta je tradicija da, ne znam, imamo oca, majku, dvoje, troje dece, jedno dete i tako, i sad je tu nešto tradicionalno što je loše. Šta je to loše? To je osnovna potreba svakog čoveka. Od vaspitanja do ćirilice, ja bih rekla. To bi trebalo da bude to neko objašnjenje, najkraće. Da. Da. I oni koji propagiraju da to ne bi trebalo su upravo ljudi koji prihvataju vrednosti zapadnjačke civilizacije, a mi smo ovako dosta kao društvo u problemu jer imamo dosta takvih pojava. Pa mi imamo krizu identiteta koja traje zadnjih 70 godina od Drugog svjetskog rata. I nepovezivanje istorijskih činjenica, pa mi smo se, konteksta, znate, kako, mi kad je došlo, zaboravljanje, recimo, relativizovanje nekih zločina. Ja ne bih sad da se deklarišem ideološki, politički, ali mislim da nakon Drugog svjetskog rata mi smo se odrekli jednog viševekovnog identiteta koji ima jako dug kontinuitet. Da, namerna amnezija, da. Upravo to. I sad vi kad se odreknete, to je recimo kao da vi sad, ne znam, živite u 40. godini, odreknete se svega što ima veze sa vama, i roditelja i predaka i to, i onda ko ste vi? Sad krenete, ipak viševekovni kontinuitet podrazumeva 1000 godina, 2000 godina iskustva koje je stečeno tu i vrednosti koje su tu stečene. Ne mogu da se zamene vrednostima od 50-60 godina. Ja, postoji razlog zašto je nešto opstalo kao takvo. I onda je to u stvari nama, mi smo tu potpuno poljuljali te temelje koje smo imali, a imali smo jake temelje, i sad smo te kamene temelje zamenili nekom plastikom, nekom gumom koja nam se čini plastikom ovako. Po svakom pitanju. Upravo to. I ona sad nije otporna na svu vrstu zemljotresa zbog kojih su naši predci gradili na kamenu. Znači, očigledno su dobro poznavali. Ali znam kako uspeva na visokim temperaturama. Samo da, pa ipak, eto, to će, nije reč o nekom drugom. To će vreme pokazati, da. Ima jedna sjajna rečenica vladike Nikolaja koja može da se primeni, jedna vanvremenska, i mislim koja je suština ovako čitavog pravoslavlja, jeste da šta god da tkaš, vezuj konce za nebo. E sad, koliko su naši ljudi svesni toga da se dobro vraća dobrim i da se definitivno zlo vraća zlim bilo kada? Da je sve to... Pa, mislim da jesmo svesni. Treba voditi računa o svemu, svakog dana. Da, pa to da. Na to smo pozvani i obavezni. Sada to naravno nije lako, ali ba zato što nije lako moramo iznova sebe da podsjećamo svakog dana, da ga ne bi zaboravili. To je u stvari taj smisao zašto mi iznova, ne znam, treba da radimo na sebi, da postavljamo pitanja. Isto jedan moj jako dobar prijatelj i monah kaže, to što sam juče bio hrišćan, moram biti danas, odnosno svakog dana moram da dokazujem sebi ko sam, odnosno, pa to je vladika Nikola kaže, ono, izbor biti čovjek ili ne čovjek, to je pitanje za svaki dan. Džaba sam danas bio dobar ako sam sutra, sutra pogazim sve to. No opet, pokajanje, preobraženje i obnavljanje i taj unutrašnji proces koji dolazi kroz psihoterapiju jeste da se obračunamo sa samim sobom u smislu svih tih negativnih emocija i nečega što smo pokupili od drugih ljudi. Znate, recimo, dešava se da mi dobar deo svog života živimo po nekim tuđim programima koji uopšte nisu naši, koji su potpuno iracionalno usvojeni. I to je u stvari tragedija da proživimo život kao nešto što nismo, nego treba tragati za tom unikatnom verzijom sebe koja je Bogom data, sa svim darovima. Ali, kažem, mi ćemo otpakovati to što jesmo ako budemo gledali unutra. I ako iznutra budemo tražili da razvijamo taj talent i da ga obrusimo i da ga uskladimo sa drugima i da mu nađemo svoje mesto, kao jedan idealni deo slagalice koji opet daje jednu širu sliku, a ne može ni svako od nas da tvrdi da je on kao jedan deo dovoljan sam po sebi, nego su nam potrebni, znači, drugi delovi. Znači, kontemplacija svakog dana i da. Razgovor sa sobom. Za kontemplaciju, za to usklađivanje međusobno je potrebno da tešemo sebe. Uh-huh. Znači, u vidu da pametno biramo ciljeve, da pametno donosimo odluke. Kao da... Michelangelo skulpture. Upravo to. Pa Michelangelo, on je odmah u stvari video celu sliku, kaže, ja kad pravim tu figuru što sam zamislio, ja je
u stvari ne kažem ja je oslobađam jer ona već je iznutra. Absolutno. Samo skinem ono što je višak. Da, to sam, da, to to sam je mislila. Stvari, to, jeste, jeste. To je zapravo ta suština. To je psihoterapija, skidanje viška onoga što nismo. Tako je. E sad moram malo da pričam o tome, o životnim o ekspanziji životnih trenera. Ja neću kažem namjerno life coach, ali evo rekla sam, pošto ne volim tu reč, malo mi je rogobatno. Ljudi su potpuno nepoverljivi prema tome. Čak većinu ljudi to iritira. Pa evo sad, na primjer, evo ja gledam, moja baba, na primjer, nije imala life coacha, imala sjajne savete u životu i za nas, a i za sebe. I kako su živjeli oni, naše babe, prababe, ne znam. Pa nekako su opstali sad, treba bez da... Ikako, mislim, da malo mi je to ono apsurd da sada neko treba da ti objasni kako ti treba da živiš, ono, životni trener. To je zapadni proizvod. Dolazi konkretno iz Amerike, jer u Americi, jeste sad u Americi, potreba za takvim ljudima postoji. Realno postoji zato što u Americi su ljudi, kako da kažem, što se tiče tog ličnog usmeravanja i toga nekako prepušteni sami sebi. Inertni, i njihova je prirodna potreba, oni sami traže to. Traže nekog, traže to nešto više. Mislim, vi kad pogledate malo šire, mi svi tragamo za istim. To je taj susret sa Bogom. Da se vratimo, da se povežemo sa drugim ljudima, sa sobom. Da, u nedostatku idealnih odgovora dolazimo do onih koji nisu potpuni ili delimični ili polovični, što je gore nego da nemamo nikakav odgovor. I možda je to u Americi, sad to treba pogledati sa aspekta čovjeka koji živi u takvom društvu. Sa aspekta našeg društva opet treba pogledati neka svako izabere prema sebi, da prosto nađe sebe, da vidi šta mu odgovara. E sad, coaching ima svoje mjesto. On je prosto coach osoba koja trebalo bi, mora da ima određena znanja o tome kako se ljudski mozak ponaša, kako donošenje odluka radi, gde smo neprijatelji sami sebi. I u to nekom smislu imati mentora nije loše, jer najbolji sportisti, preduzetnici, ljudi imaju nekog ko se bavi, nama je potrebno da se neko bavi nama u nekom periodu života. Mada je u našem narodu prirodno da se to radi na naše najbliži. Ali mi sad imamo drugi problem, da smo se mi svi udaljili jedni od drugih i to u stvari pravi prostor da nam mnogi sada, ali kada imate mogućnost da neko u jagnjećoj koži priđu i... Jeste, ali kada imate mogućnost da vam neko priča i vi znate negdje da imate mogućnost da će neko da vam kaže kako treba da živite, onda vi nema potrebe da pričate sa roditeljima, odete tamo jer mislite da je tamo nešto bolje. A roditelji opet su zauzeti, nemaju vremena. Većinom, jer ovo vrijeme u kojem živimo je takvo. To je poziv na oba snara da svi pazimo jedni na drugi. Znači da se sama crkva uključi, i da, mislim uključi, ona je uključena svakako. Da jednostavno da se pozicionira u skladu sa novim izazovima i pretnjama koje dolaze i prednostima i tako dalje. I svi mi. Sada ništa samo po sebi nije ni dobro ni loše, već kako ga mi koristimo. To je opet neka to bude lični izbor. Treba biti oprezan. Treba, zato kažem, treba se odricati, treba koristiti iskustva naših predaka. Znači da vidimo šta je to što je bilo dobro. I sve ono što je bilo dobro treba zadržati. I ono što nije treba menjati. Pa sad naći negde u nekoj sredini. E sad, ono što sam još htjela da razgovaram sa vama jeste situacija u kojoj se nalazimo evo već od prošle godine. Govorimo o koronavirusu. Dakle, depresija, stres i anksioznost su nešto što je pratilo celu ovu situaciju. Pa evo da malo porazgovaramo o tome, bilo je tu i nekih fatalnih ishoda. Sad, da li to može se poveže sa celom tom situacijom ili prosto... Svakako da. Prosto mi smo svi kolektivno prošli jedan jak socijalni pritisak za koji niko od nas nije bio spreman, niti iko naviko. A nismo do sada ni imali iskustva sa totalnom socijalnom paralizom društva i sveta. Mislim, mi smo imali, znamo otprilike u ratu kako je ponašati se. Sa tim imamo iskustva, pa znamo neprijatelj je negde, pa se sad mi pozicioniramo. Znamo protiv čega se borimo. Ovo je sad prvi put da mi sad nismo imali relevantnih informacija i gde su i stručnjaci nagađali, gde i ljudi sami po sebi jako zbunjeni, nisu znali kako da se ponašaju. Ali najveći propust u svemu ovome bio taj psihološki moment. Iako pogledate, mi u celoj situaciji nismo imali ni jednog psihologa. Nisu pripremljeni. Koji je, pa gledajte, znači, taj krizni menadžment, on podrazumeva i psihološki menadžment.
Mi ne možemo da bežimo od činjenice da emocije upravljaju ljudima, odnosno da ljudi upravljaju emocijama, ali emocije su snažne. I da od kvaliteta emocija i toga kako se osjećamo, zavisi ono što radimo i ono kako se ponašamo, to naše odluke, ishodi i tako dalje. I u celoj toj situaciji mislim da nam je ta psihološka podrška izostala, a ona nije nešto što sme da izostane, budući da u pitanju jedna krupna, jaka stvar. I mnogi ljudi u nedostatku toga su posegli za alkoholom, za lekovima, za drogom, da bi se izborili sa tim. Nisu ti ljudi krivi, nego prosto je socijalni pritisak bio jako veliki. Posledice toga osjećamo i sada i mislim da ćemo u narednom periodu kao nešto što se zove... Znači to će tek da bude... Pa da, posttraumatski stres biti on. E sad, naravno, tu... Kažem, to je bio veliki socijalni pritisak. Ljudi nisu psihološki bili spremni za to, za tu vrstu nameta odricanja straha. Pogotovo što je strah od nepoznatog inače kod ljudi najveći strah, a mi smo u ovom periodu nama sve bilo nepoznato. Nismo znali ni kome smemo da priđemo, ni da li to što radimo ima smisla, da li nas štiti ili nas ne štiti ili ne. I onda to pojačavalo tu jednu opštu konfuziju kod svakog od nas. Ali u tim stvarima je potrebno da sačuvamo zdrav razum i fokus. I opet nam je bitna vera i bitno nam je to poverenje u Boga. Jeste li otuđeno se, ja mislim, još više produbila sada? Pa da, to je definitivno. Ne mislim, nego znam, vidim. Vidim ljudima u okruženju prosto. Pa vidjet ćemo, eto, to opet treba da prođe neko vreme da bismo vidjeli prave posljedice svega toga i odnose u društvu i odnose koje smo izgradili kao društvo, koje je zajednica jedni prema drugima, još smo u tome. Još smo u tome. Treba prosto da prođe vreme da bismo videli kako se treba ponašati. Da, i to je poziv za sve vodeće autoritete u svim industrijama da... Ali kažem, mi moramo se pozabaviti kolektivnom psihologijom. Bez toga ne možemo. Znači, voditi narod ili voditi društvo u jedan kolektivni stres i uopšte ne misliti o stvarima kao što su napadi, panike, anksioznost, ignorisati negativne emocije koje nastaju u takvim situacijama je nedopustivo. Vi se bavite NLP metodom, je li tako? Pa ja sam ranije, pre nego sam se potpuno, da kažem, krenuo pravo sam psihoterapiji, završio neurolinguističko programiranje. Zato mi je to onako malo čudno, jer mi je negde u suprotnosti. Da, i postao NLP trener. Pa sad suprotnost... NLP u stvari sam po sebi nije ni dobar ni loš. On je primenjena praktična psihologija koja nam pomože da bolje postavimo ciljeve, da se bavimo motivacijom i tako. Ali je problem što su ljudi na zapadu u nedostatku istinskog duhovnog puta od toga napravili duhovnost. A to nije duhovnost. I mi često brkamo ta dva šta je jednostavno psihologija, kao što postoji sportska psihologija, biznis psihologija, nešto što neko treba da radi da bi ostvario neke ciljeve, postigao rezultate, neko praćenje, usmeravanje. Ali to nije duhovnost. Duhovnost je opet treba tražiti na izvorima u kojima ona jeste. Ali mislim da je to tema o kojoj treba da razgovori duhovni autoriteti koji da jednostavno... Ali kada govorimo o NLP metodi, to je tehnika za podizanje samopouzdanja zapravo. Tako vi pretpostavljam da to radite da. I sa liderima sa kojima se radi. Pomenuli ste da savjetujete lidere. Pa, znate kako, podizanje to... samopouzdanja, obično kad to kažemo, ljudi će pomisliti da sad mi treba nešto da postanemo. U stvari, mi treba da prestanemo ono što nismo, a ne da budemo nešto novo što jesmo. Nego da jednostavno prestanemo da radimo stvari koje nas držu u mestu, koje sabotiraju naše talente i onda se to radi racionalizacijom iracionalnih strahova. Ja, mi se često plašimo, ne znam, javnog nastupa, pa treba tu pitati sebe šta je najgore što može da mi se desi. Pa onda kad ti vidiš da ćeš ostati živ i da neće ti se desiti ništa loše, onda se nekako smirenije pristupaš tome i u stvari upoznati se, racionalizovati strah. To me NLP, kao takav kad je nastao, bio jako dobar i našao najveću primjenu u tom biznis svetu. Recimo, ako se neko plaši lifta, onda uđe u lift, u stvari se suoči sa svojim strahom. Da, imate sad puno različitih metoda. Ja sam tako rešila svoj strah. Tako, da. Da, pa, da bi ona i od lifta. Generalno, suočavanje sa svojim strahovima jeste u stvari glavni princip. Mislim da to ima veze sa tim. Imali ste jedno predavanje, interesantno, kako da uvek i u svakom trenutku dobijete da.
Ovo, ja sam to, kad sam istraživala, kad sam spremala za emisiju, to je bilo interesantno, čak sam se i nasmijala i kažem, a šta sad ako neko stvarno to pokuša i dobije, ne, onda će mnogo da se razočara, jer ono očekuje pozitivne efekte. Da, to je bio seminar, da. Pa u stvari, to ima veze sa conflict managementom i sa pregovaranjem. I, pošto pri Akademiji za medijaciju i dijalog pri Ministarstvu pravde predajem pregovaranje i komunikaciju, na tom seminaru smo konkretno radili kako da nađemo zajednički jezik sa drugim ljudima. A to znači kroz međusobno usklađivanje, kroz izbjegavanje da nekoga prosto okrivimo, nego da razumemo, da uspostavimo poverenje, da uspostavimo jedan istinski odnos, da čujemo drugu osobu. I u stvari mi kada jedni drugima objasnimo i priđemo na način da nismo pretnja jedni drugima, mi dolazimo do zajedničkog rješenja, odnosno dolazimo do zajedničkog trpljenja. Kad dođemo do tog nivoa da trpimo jedni druge, sada bismo trpili jedni drugi, moramo da imamo veći cilj. Veći cilj je ljubav prema Bogu i ljubav jedni prema drugima. E sada mi tim određenim tehnikama neutrališemo sve te stvari koje nas odvode od ljubavi. To je najčešće strah. Recimo strah od konkurencije na poslu, nešto što nas tera da nekad neki ljudi rade nekim ljudima neke baš loše stvari. Da im podmeću, da ih tuže kod šefa, direktora, da im podmeću poslove. Ne zato što su ti možda ljudi loši, već zato što to radi strah. Strah da im neko ne otme posao. Pa taj strah treba razbiti, racionalizovati, pitati sebe dobro da li to mora tako da bude. Zašto bi ta osoba, tebi, nekad postoji realne te namere, ali opet i da te namere postoje, to nas ne sme da inspiriše da mi nekom drugom radimo loše, nego da budemo svesni da opet sve te prilike zavisi od Boga i od našeg truda i od onih principa da se dobro dobrim vraća, što je jedan i filozofski i duhovni princip, pa ako ćete i naučni, znači činjenica je da sve je u nekoj interakciji, nešto što kojom jačinom bacite dole, ono se odbije gore i tako ima. Da, možemo često, sad često iz više naučnih pravaca posmatrati zakone fizike. Često ljudi pogrešno tumače, kaže neko je bio zao, pa vidi kako je dobro prošao u životu, pa ne znam, da to nije uvek tako, zavisi kako se gleda, zavisi kako zavisi naša percepcija. Zavisi od različitog vremenskog konteksta u kome gledamo. Mi recimo neku osobu za koju nam se čini da tako što radi loše ona napreduje, to Vladika Nikolaj kaže, nekad nam se, mislim ja sada parafraziram, ali kaže, nekad mislimo da neko ko radi loše prolazi dobro, o kad bi vam se samo dalo da vidite kraj. Da vidite kraj puta, to sam htjela da kažem. Tog da, proces. Znam tu jer reči. Mi se fokusiramo samo na određeni segment u trajanju od 2 dana, mjesec dana, jer opet život niko od nas ne zna koliko može da traje, da bi rekao finalno da ili ne. To je životni proces i u rukama sudbine Boga. Naravno, i vrlo smo kratko ovdje i zato bi trebalo voditi računa. Da se trudimo, da. I u tom nekom smislu je to kako da uvijek dobijete da, jeste da u stvari... Znači ovo se samo odnosi na posao, ne odnosi se na neke druge odnose pa ne, po životu. Odnosi se generalno na međuljudsku komunikaciju, međuljudske odnose. Ili recimo kada negdje konkurišete za posao, konflikta. Isto je li tako? Da. Jel ima i ta vrsta saveta? Ja sam udio seminar koji se zove kako da. Na svakom razgovoru dobijete posao. Kako dobijete to posao, stvari da. Podrazumeva da jednostavno pokažete najbolji način na koji možda budete od koristi i toj firmi, i tom poslodavcu, i drugim ljudima. Jesu li vam se javili da kažu da su vaši savjeti uspjeli da su dobili posao? Uglavnom. Jer ima neko da je rekao da ne. mislim, to je vrlo ambiciozno saopštiti nekome. Ne, dešavalo se naravno da ne, ali u suštini u 80% slučajeva to bude dobro. Zašto? Zato što princip razgovora za posao jeste da vi u stvari pokažete vrednost. Jer mi smo svi okupljeni oko neke vrednosti. Vrednost je uvek nešto čemu težimo. Na koji način ja mogu da donesem vrednost. Obično ljudi kad je posao u pitanju misle smo mi plaćeni po satu. Ovo, što bi jedan filozof Jim Rohn rekao, kad bi nas plaćali po satu, mi bismo 12 sati mogli da sedimo u kući i da zarađujemo novaca. To u stvari nije nego nije koliko sati radi, nego koliko rada stavim u satu. Što će reći da. Tako da u stvari to su te nijance koje deluju slične, međutim čovjek u njima vrlo lako može da omaši, a što Vladika Nikolaj kaže, kad neko maši od istine u milimetar od života, od Boga odmaši u kilometrima. Tako da je bitno da prosto stalno čistimo tu našu percepciju, da budemo
se trudimo da budemo precizni, da jasno definišemo stvari i da imamo jasni plemenite ciljeve. Apsolutno. Evo za kraj ću da spitam, što moram privoditi u emisiju kraju. Stalno ističete na predavanjima i uopšte i u emisijima u kojima gostujete da je jako bitna motivacija, da je to nešto što je isto ključno da bi čovjek, kažem, bio zadovoljan i negde pronašao sebe. Pa, kako naći motivaciju u ovakvom svetu trenutno gde... Pa, uvek treba početi od prapočetka. Ima mnogo negativnosti. To je da čovjek ima puno izazova, ali čovjek je smisleno biće. Čovjek ne može bez smisla. Mislim, živjeti bez smisla, to je u stvari neka demotivacija, a smisao je razlog. Razlog svog postojanja. Opet kažem, vratimo se na darove koje smo dobili. Znači, naši talenti nisu dati nama radi nas. Jesu, ali radi drugih. Radi umnožavanja da služimo zajednici. Dobar fotograf u svojoj okolini možeš da pomogaš na mnogo načina. Na nekim ljudima neke lepe trenutke ovekovečiš, da ih podsjetiš, da im sačuvaš uspomenu. To je već služenje zajednici i uzvišeno je takođe. Dobar frizer, dobar umetnik. Znači svako od nas može da nađe jednu veštinu koju može da usavršava i koju će razvijati sa ciljem da služi drugim ljudima. Ne da zaradiš sad ne znam koliko novca i tako dalje. Novac će doći kao posledica onoga koliko si dobar u tome i tog jednog šireg odnosa, nego da činiš druge ljude da budu srećni. I u stvari najbolje dolazimo do motivacije kad nađemo razlog za nešto. Jer čovjek je smisleno biće, on ne može bez razloga. Znači ti ako nemaš veliki i dobar, jednostavno plemenit razlog zašto nešto radiš, najverovatnije da nećeš iskoristiti ceo svoj kapacitet koji možeš. Znači od 100% bit će nekih 5 do 10%. A nama ne bi trebalo da bude cilj da nekako taj život samo eto tako nekako preživimo, nego da budemo najbolji od onoga što možemo da budemo, sa što manje štete drugima i što više koristi drugima. Kako bi rekli life coachi, da budete najbolja verzija sebe. Da, budete najbolja verzija sebe. Nikako ova verzija, nego verzija. E sad, moramo da znamo da mi sami po sebi, sami nismo dovoljni da budemo najbolja verzija sebe. U tome nam je potreban Bog, potrebni su nam drugi ljudi. I koliko god da smo dobri i najbolji, ne možemo sami, niti je cilj da mi budemo sami. Cilj je da, ja kažem, svako razvijanje, ljudi upadnu u gordost i u sujetu kad mi razvijamo svoje talente, onda smo fokus i predmet sami sebi. I sad, ja sam najbolji i bolji od drugih i bolji od drugih? Ne. Nego ja sam bolji i bolji da bi bolje radio i pomagao drugima. I onda čovjek dolazi do sreće. Sami ne možemo biti srećni, a život bez te zajednice i to osjećaj pripadnosti sreće nije ono što će nas učiniti ispunjenim, jel tako? Tako da je to uvijek završio. Da, sa tom rečenicom, koja stvarno ostavlja za razmišljanje oko dosta prostora. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Tema je široka, može ove se priča i u narednih 5 emisija, ali ja mislim da smo mi uspeli da damo odgovor bar na neke dileme ove koje gledalci imaju. Gde da vas pronađu? Pa možete ljudi pronaći koji hoće da razgovaraju sa vama. Možete putem Facebooka, Instagrama, putem maila, možemo ga staviti ovdje, tako da... Eto, tu sam, vrlo se lako nalazim. Apsolutno, danas u ovom tehnološkom vremenu. Svi smo danas manje više transparentni, ništa nije tu problem. Hvala još jednom i vidimo se naravno nekom drugom prilikom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, prijatno večer.